U Kragujevcu su u ovoj godini postavljeni kontejneri za razvrstavanje otpada, za što je zadužen sektor čistoće, koji je dobio i novu mehanizaciju. Parkiranje u gradu je delimično rešeno izgradnjom javne garaže. Sektor niskogradnje asfaltirao je veliki broj ulica u gradu i prigradu. Ove godine smo asfaltirali preko 30 ulica u kompletnoj svojoj dužini, a da ne kažem da je to desetine kilometara rehabilitacije sporadično delova puta koji su bili oštećeni. Tu je naravno i sanacija udarnih rupa na kojima se zaista trudimo da radimo maksimalno. Sve one koje su udarne, koje nisu u vezi sa nekim raskopavanjem od kolega iz komunalnih sektora energetike ili vodovoda, mi se zaista trudimo. Čak smo i sarađivali leto zaista sa kolegama iz vodovoda gde smo uparili po jednu ekipu i radili na toj rehabilitaciji, odnosno krpljenju udarnih rupa. Oni su, sektor niskogradnje ove godine zaista baš veliki deo posla, da imamo i tu i dodatnih posla gde moramo da radimo na proširenju, na grobljima, sanaciji nekih potpunih zidova i tako. Jedan od izazova u narednom periodu biće nastavak izgradnje gradske tržnice, čiji je nastavak radova bio predviđen za jesen ove godine. Jedno od tih glavnih pitanja naših sugrađana jeste ko je kriv? Ko je kriv što se ovo oteglo ovoliko? Ako se vratimo unazad, sam krivac zašto je ovolika procedura u celoj izradi i završetku koje traje završetak ove tržnice, jedan aneks, drugi aneks, treći aneks, produženje radova i tako dalje, jeste grba projekat, loš projekat. Onda je naš izvođač došao u problem. Onda je taj poremećaj na tržištu se odrazio i na njega. Svi smo vezani u tom nekom lancu. Ja ću prvi izaći kada uspemo da se dogovorimo i da vidimo će li isti izvođač nastaviti da završava radove, reći ljudi, izvođač je rekao tad i tad, dogovorili smo se, uspeli su da prevaziđu svoje probleme, nastavljamo dalje, gotovo će biti 1. marta. 1. marta, 1. marta zakucano gotovo, ali ja u ovom trenutku zaista nisam u mogućnosti, opet ću ući u sebi, apropo tih informacija koje dobijem, ja tako izvestim građane, nemam na osnovu čega drugoga. Kragujevac sprovodi mere štednje električne energije, pa je tako na većim bulevarima isključena svaka druga sijalica, osim na raskrsnicama i pešačkim prelazima. U planu je i zamena klasičnih sijalica LED rasvetom u cilju efikasnije štednje energije. U skladu sa merama, grad će za predstojeće praznike biti simbolično okićen.